E pa dragi moje, obično ste navikli da me vidite, ajde da ne kažem kao nekoga komentariše dnevno aktuelne političke događaje. Ali danas iz jednog razloga, ajde da kažem i ličnog i sebičnog, jedan prijatelj me zamolio da mu pomognem, već dugo sumnja da ga njegova draga vara. E onda tako, s kaficu, reč po reč, jednostavno smo došli do toga da porazgovaramo o tome kako bi to moglo da se otkrije. Ja sam mu naravno dao par saveta, on je bio oduševljen, on je bio, ne znam kako da kažem, van sebe, sav srećan. E sad, pitanje je da li će biti srećan ako sazna istinu. Da li će ga to usrećiti i unesrećiti. Kako god, davno sam naučio jedno da kako god je istina crna, gorka, pa i bolna, naći ćemo načina da u tome živimo i bolje živeti sa možda i bolnom istinom nego čak i slatkim lažima. Pa, eto, pošto me on zamolio da to što sam preneo njemu, sada prenesem vama, svima nama. Ali će me žene zbog ovog mrzeti. Moram da dodam iz jako dugogodišnjeg iskustva i ličnog, naravno, sa, nazovimo ih, damama, sa dva, tri, četiri lica, vrlo malim moralom, a velikim egom. Pa eto, ajde da ne tupimo puno s uvodom. Kako recimo prepoznati da vas partner, u ovom slučaju ja ću pričati o damama, tačnije o ženama, vara? Tema je teška, tema je bolna, pa da malo olakšamo sebi, uradit ćemo to onako kao da časkamo opušteno, evo ovde, uz cigaru, sokić ili ko šta već voli da popije. Pa jedan od, ajde da kažem, skoro sigurnih razloga jesu te sitne promene u njenom ponašanju. Mnogi, naravno, ne primetite ni promenu u ponašanju vlastite dece, ali možda ćete kod vlastitog partnera primetiti da je u posljednje vreme jako često nalickana, našminkana, kupuje novu garderobu na koju do tada nije toliko obraćala pažnju, neće da izađe iz kuće u određenim dijeli situacijama ako se onako ne sredi, više vremena provodi pred ogledalom. Jako dobro je počela da, kažem, krije, da ne kažem, štekuje svoj mobilni telefon. Ili ga drži onako, znate, ono, naopako sa licem na dole, šifrovan je, postaje blago misteriozna, ali ono što je vrlo interesantno, raspoloženija nekako u kući, valjda ih ta griža, savest, pa ono, kao muškarci kad nešto zaseru pa dođe kuće s buketem sveća, pa ne znam, 3-4 dana maco kuca ljubavi, srećo i tako te fore. Ovo, tako je one obično zbog te griže savesti postaju malo tolerantnije. Govorim u većini slučajeva, ne u izuzecima, a poznajem izuzetke koje su narogušene, oštre i tako dalje. Što se stvari prevara? Svaka prevara počinje lažima. Onog momenta kada vidite da je počela, ajde da kažem, da laže, da lažucka, treba da vam se odmah upali alarm. Alarm posebno treba da vam se upali ako vaša žena sedi pored vas, pa recimo telefonira sa majkom, sa sestrom, sa nekim ko je blizak, porodično, familijarno, sa najboljom drugaricom, i vidite da laže nju. Verujte mi, u 98% slučajeva lagaće i vas. Pa onda, oni jadni muškarci koji poveruju ženama, te žene koje varaju, obično su jako dobri lažovi i manipulatori. Obično se predstavljaju kao velike žrtve. Pa nju je varao sve jedan bivši, kinjio, nije se prema njoj ophodio kako treba, zapostavljao je, ona nikad nije imala dovoljno pažnje, ona je žrtva u kući, u porodici,
Pa ne znam ako su dve, tri sestre, ona je bila najveća žrtva, ona je gajila, ona je tajila, ona i tako dalje. Obično, iz moje prakse se pokazalo da te, po znacima navoda, velike žrtve, ugnjetane, varane i tako dalje, obično varaju. Da li je to po sistemu da žrtva jako često postaje, ajde da kažem, počinje da se ponaša onako kako su se ponašali prema njoj ili nešto drugo u pitanju, to ni najveći svetski psiholozi nisu mogli da ustanove, pa ne mogu ni ja. Ali je jedna činjenica da iz mog ličnog iskustva najviše su varale upravo one žene koje u suštini imaju sve u kući. Imaju supruga koji je pažljiv, koji je nežan, koji skuva i pomogne u kući i radi i donosi i uvek traže nešto više. Naš narod bi rekao, pored hleba traži pogaču. A ovde pored hleba traži varjaču. Elem, bilo kako bilo, ono što, ajde kažem, možemo da obratimo pažnju, znači ne verujete to ako kaže varao je bivši, pa ne znam pre njega, pa ovo, pa ono, u 95% slučajeva, a ona recimo naravno onda srela vas, a vi nežni, brižni i tako dalje, jao, maco, kuco, srećo, što te nisam srela ranije i tako dalje, zajebi. Burazerova koja je varala jedno, prevariće i tebe, pa ne zna kakav da budeš. A naravno ispričat će ti priču da je bila žrtva, da ovo, da ono, ne bi li se ti potrudio. U stvari to su žene koje su donekle i energetski vampiri, koji se hrane time, međutim, naravno, takvu ženu teško da neko može da izdrži, što ja kažem, 7 dana nedeljno, pa onda 2-3 dana ovde, 2-3 dana ovde. E sad, naravno, pored promene ponašanja, nove krpice, pogotovo donji veš, više obraća pažnju na to, pre kupovala kod Kineza, 3 para za 100, 300 dinara, lupam sada, sad je odjednom to počelo onako da bude malo birani donji veš i tako dalje. Razmislite da li ga je kupila baš za vas. Dalje, ajde da kažem, žene varalice, jako često, 95% slučajeva, u svojoj tašnici nose interesantno i rezervni donji veš. Pa šta je, sestro, imaš 80 godina, pa ćeš da prdneš i usraćeš se. Šta, o čemu se tu radi? Ali dobro, ajde, žene, kao vadit će se na higijenu, na ovo, na ono. Okej. Neka bude to tako. Onda pogledajte recimo te, ne znam, losione za telo koje koristi, ajde da kažem, stalno jedan isti parfem i uvek je onako naparfemisana. Obratite pažnju na šminku kad ide, kad dolazi. To su te sitnice koje mogu da kažem da vam ukažu da se nešto dešava u njenom životu. A da ne govorimo onome da lickanje i tako dalje, duže. Recimo, jedan od načina da se, ajde da kažem, uverite. Kupite dve identične čestitke, evo sad idu novogodišnji i božićni praznici, lep buket cveća, one male, znate, čestitkice što stave uz ružu, uz neki manji poklon, i recimo pošaljite to na radno mesto. Naravno, nemojte vašim rukopisem, zamolite nekog drugog da napiše, tipa, jedina moja, hvala ti. Tako nešto. Ljubavi moja, mislim na tebe. E sad, ukoliko vas vaša žena ne vara, ona će normalno doći kući i reći, zamisli, neka budala mi poslala ovo. Tada vam ostaje da budete jako srećni, da izljubite od glave do pete. Šta drugo da vam kažem? Ali ako to prečuti, zašto je prečutala? Zašto vam to nije rekla? Da li postoji taj neki ko bi to mogao da uradi? Zašto bi on to uradio? E, recimo onda, pošto ste kupili dve iste i napisali identičnim rukopisom, može preko Indiga, na primer, jednog tako spremite neki ručak, večericu, nije bitno, zakusku, i onako kao slučajno, na vrh, ono ispod, da kažem, stola, ispod stolnjaka, neka viri ta čestitka. Gledajte njenu reakciju. Ono sklanjanje pogleda, nervoza, da li će pokušati da je skloni u fazonu, uf, dobro je, nije video, ili ovo ili ono. Naprimer.
onda dolazi razgovor. U 95% slučajeva, kao neko ko je imao dosta dodira i iskustva i sa službama, i sa družbama, i sa raznoraznim prijateljima, drugovima, poznanicima, preče te izvuči priznanje iz, ne znam, kamena, nego i žene. Pa neće da prizna, znači, sve da je nokte čupate. Kao nekada davno u školi što smo učili onim narodnim junakinjama, jeli? Ali zaista je tako. Čak i kad imate dokaze i servirate joj sve, ali sve ispred lica, pokušat će da vas napravi budalu kao Vučić narod. Ko, ja smanjio penzije? Ma ne! To su sami dali. I onda ako vidi da to ne ide, onda će naravno krenuti po sistemu ti si kriv, ja to nikad ne bi uradila, da ti nisi, ali pošto ti jesi, a i da nisi, a istina je prosta. Žena koja hoće da vara, ona vara. Tek kasnije nalazi za to razlog, to jest pokušava da nađe opravdanje. Naći će 1000 izgovora, 2000 izgovora. Ma, malo veštije, ma ubedit će vas da ste vi krivi, stvarno ćete se osjećati čak i krivicu zbog toga. Jedan od načina, kažem, hajde da kažem, nadgledajte malo vaše partnere. Opet ponavljam, onaj sistem, dajem joj sve, ima svega, ima ljubav, ima nežnost, ima pažnje, ima dobar seks, ima... To vi mislite. Da li to misli ona? I obično iz mog iskustva, opet kažem ličnog, upravo takve žene najviše varaju. Zašto je to tako? Bog će ga znati. Elem, postoje tu sitni trikovi. Kad se obično najčešće javlja njemu? Pa obično, recimo ako vi idete na posao, pa računajte 3-4 minuta pošto odete. Ako ona ide na posao, a recimo je vi je ne vozite, pa malte ne čim uđu u autobus. Odmah vadi mobilni, prva poruka ide njemu. Obično je to tako. Recimo, jedan od načina jeste da nabavite njen telefonski listing. Da li je sad kod VIP-a, MTS-a ili tako dalje. Pošaljete pisani zahtev u njeno ime, da vam se doturi telefonski listing poziva. Pa onda vidite neki taj broj koji se zove svaki dan, otprilike u to neko vreme. Pa onda okrenete sa naravno nepoznatog broja, možete sa govornice, imate na internetu uputstvo kako da vaš broj bude nepoznat, tačnije ono da se ne pokaže na monitoru. Da vidite koga ona to zove. S kim se dopisuje, s kim to priča. Obično je to, ajde kažemo, neko slično vreme i tako dalje. Oh, kako se štekuju. Pa jedan od dobrih štekova je ono, starija ili mlađa sestra, pa idem kod sestre, ide da prespava kod mame. Mame i sestre, žene se uopšte drže zajedno, ne toliko kao mi muškarci, jer kad ste videli da dva muškarca ono, sede u kafiću, u diskoteci, u kafani, kao, e, brate, idemo zajedno u WC, sem ako nije da sad, nećemo sada da pričamo i o tome, jel? Ima dana. Tvorit ćemo i tu temu. To su im idealni razlozi. Idealno je naravno kad vi radite. Pa ne bi bilo loše ako ikako možete nekada onako iznenadno da svratite kući 5 minuta, 10, naravno ako vam posao nije previše daleko. Stomačni grujp na kraju uvek može da vas uhvati na poslu. To su naravno neki trikovi ovako iz života, ali naravno, s obzirom da idu novogodišnji božićni praznici, a naše žene, dame, mame, babe, devojčice i tako dalje, vole tu novu modernu tehnologiju zvano mobilni ili handy. Pa recimo možete da i kupite nov mobilni za poklon, a pre toga izguglajte recimo Spine Shop Beograd ili softveri za prisluškivanje, koji su sada veoma dostupni, otprilike koštaju do 50 evra, odnesete taj telefon kod stručnjaka, na primjer Spine Shop,
Oni vam instaliraju taj softver unutra gde svaki poziv, svaka poruka koju ona dobila, poslala, e-mail, čak i razgovor, vi dobijate na svoj e-mail. Na njenom telefonu je to nemoguće da se primeti. Znači, ne postoji apsolutno šansa da primeti da je instaliran softver, ajde da ne kažem, koji duplicira sve njene razgovore. Ali, kažem, eto, koliko nemate novca da kupite nov mobilni, naravno, ne vrlo da bude nov mobilni, možda bude i polovan mobilan, mobilni telefon, dobro očuvan, ili recimo neka dobra maska, i tako dalje. E sad, pa kako je kupiti dobro mobilni, pa ona se od njenog ne odvaja? Pa znate, svaki mobilni može se skrcka slučajno. Jao, seo sam na njega, jao, polio sam ga vodom, ali dobro, ljubavi, evo, ja ti kupio novi, tako dalje. I eto, lepo imate savršen način da to otkrijete. Naprimjer, eto, znači imate to, imate te sitne trikove, nadgledajte malo, obratite pažnju, postoje, da kažem, i realne indicije. I to tvrdim danas da žena koja je prevarila jednog, prevariće i vas. Znači, ono tipa, ona je bila udata, onda u vezi sa vama, a imate priliku ili ste imali priliku da načujete ono što bi se reklo, niste joj ni prvi, verujte mi, niste joj ni poslednji. Nemojte da verujete u ono, da li ja sam drugačiji, ja sam dobar, ja dajem celog sebe, ja njoj to nikad ne bi uradio. Ako to verujete, pa vi ste budale. Pa da li možeš da budeš toliki kreten da veruješ da lav u pustinji neće da te pojede u džungli, nebitno, prašom i gde god u pizdi materni dal dole u Africi, lav kao neće da me pojede, zašto? Pa ne bi ni ja njega. Rođače, pa ti nisi lav. Eto, dragi moji, ja se lepo s vama ispričak, nadam se da će ovo naići na mnoge dobre komentare, pa onda, možda sledeće nedelje, kad budem bio slobodan, opet se vama porazgovaram o nekoj drugoj temi, a eto, vi slobodno na mom Facebook profilu, gde će ovo biti okačeno, ili na YouTube profilu, predložite neku temu, hteo sam da odradim uživo, ali verovali ili ne, evo već ceo dan, nemam interneta. I odlično mi je bez njega. Pa vidite, sredio sam stan, uredio, spremio sam sebi lepu klopu, to onako uživam, sutra radim, znam. 20 minuta vam već davim, znam. Užas, katastrofa. Ništa, dragi moji i drage moje varalice. Kud koji, mili moji, ljubim vas i... Da. Ako već varate, onda budite spremni da prihvatite konsekvence toga. Moj savet, dragi moji prijatelji, braćo, kumovi, drugari, nemojte varati vaše žene. Nemojte da budete kao i one. Ako već nema ljubavi ili strasti, tu energiju koju potrošite na tu drugu, koja nikad neće biti sa vama i dati vam to što vam daje supruga pored koje ste, već lažni privid, ako samo pola te energije utrošite na nju, pokrenete njenu emociju, pažnju, možda ćete doživjeti jedno lep novogodišnji vatromet. Ako već ne može, onda je bolje poštenije sesti, reći takva i takva stvar, to i to. Da li zbog dece, da li zbog mece, da li zbog čega, eto, bit ćemo tu zajedno. Nemojte, jer kad lažete druge, prvo lažete sebe. A život u laži je katastrofa i užas za vašu psihu. I da, nemojte da pomislite da one devojke tipa ona izbacila sisiće, naprčila sisiće kiđivžanko lenca, minići, provokativne i tako dalje. Nećete verovati, ali takima je em teže priči, em manje varaju. Ali ono kad je vidite farmerke, džemperić, pa znaš ko malte nezakopčana do grla i tako dalje, nećete verovati kako se te brzo skidaju. A pogotovo ako su se malo ugojile, pa onda nabile komplekse, pa je vi onda ne gledate, ili misli da ne gledate, znači kao dobro parče, zgodnu ženu i tako dalje. E, u tom čučku grmi zec.
Živeli, ljubim vas. Ćao. Živela Srbija.